Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća? Ujedinjena Evropa bila je san nekolicine, postala je nada mnogih, a danas je potreba svih nas. Dobrodošli u 75. izdanje serijala Priče o ljubavi. Sretan vam dan Evrope, dragi gledaoci, sretan vam dan pobede nad fašizmom 9. maj. O Evropi i njenim vrednostima svako može da vam priča danima, nedeljama, mesecima, ceo život. Svakog dana do kraja života može da se kaže nešto lepo o našoj domovini. Evropa je naša domovina. Mi živimo na ovom kontinentu, mi smo Evropljani. Mi smo srećni zbog toga. We the Europe, što bi neki rekli. I kao što rekoh u uvodu ovih nekoliko rečenica Konrada Adenauera, mi Evropljani smo zaista nešto vrlo posebno. Ja nas Evropljane smatram za lidere čitave planete. Ne na onaj negativan način, već na način da imamo da pružimo svima ostalima više nego što oni u ovom trenutku mogu da postignu. Smatram nas u jednu ruku superiornim i ponosan sam na to. Odbijati, kao što to nažalost rade neki, da pripadaš najboljima, da pripadaš Ligi šampiona, odbijati činjenicu, realnost i živeti imitaciju života, živeti falsifikat života i neskladu sa onim što si i ko si, zaista je tužno. Nekada su me neki ljudi koji su odbijali da budu ponosni na to što su Evropljani, nervirali. Nekada su me činili besnim, nekada sam se sprdao s njima, nekada je to bila tragikomika. U jednom trenutku sam i sažaljevao. Danas, dragi gledaoci, kao neko koji je proživao jako mnogo godina u Evropi, koji je živao svugde, koji je upoznao mnogo ljudi, kada kažem svugde, baš iz te Evrope, nemam nikakvu dilemu. Ja više ljude koji ne prihvataju svoju okolinu, svoje poreklo, niti sažaljevam, niti imam bilo kakav odnos prema njima, jednostavno sam ravnodušan. Ti ljudi za mene ne postoje. Ljudi koji ne prihvataju činjenicu da pripadaju najsavršenijoj civilizaciji, da pripadaju Evropi, da pripadaju prvoj ligi, da su najbolji od svih, ne zaslužuju jednu sekundu razmišljanja, jednu sekundu emocije bilo koje vrste. Kako god, sa druge strane, mnogo je ljudi i u ovoj zemlji koji izuzetno vole Evropu, koji izuzetno vole evropske vrednosti i kojima je potreban i medij koji se bavi tim stvarima. U Srbiji već skoro 2 decenije takvog medija nema. Nešto što je moglo da bude takav medij, na trenutke je bio, nestao, stopio se sa ovim ostalim, napravio računicu da mu je bolje da bude antievropski, da bude anticivilizacijski, antidemokratski i tako dalje. Nestala je i proevropska politička scena u Srbiji, nestale su i društvene grupacije koji su se time bavila. Svi su se povukli u ilegali. Desila se neverovatna stvar, da u sred Evrope Evropljani postanu ilegalci na svojoj teritoriji. To ima samo u Srbiji. Šta vam to ukazuje? To vam ukazuje da je ova zemlja okupirana neevropskim snagama, tuđinom u Evropi. Zvuči grubo, pretpostavljam, verujem da neki od vas tako misle. Možda je i preoštro, ali je još uvek istinito. Mi, Evropljani, mi Srbi, Hrvati, Bosanci, Crnogorci, Makedonci, Albanci, Slovenci, svi koji smo živeli u bivšoj Jugoslaviji, prvenstveno smo Evropljani pa sve ostalo. Kad odete bilo gde van ovog kontinenta, kad vas neko pita odakle ste, vi kažete kao odrednicu ja sam iz Evrope. Ako je neko možda i zna neki podatak o Evropi, onda vi kažete da ste na primjer iz centralne Evrope ili južne Evrope, istočne Evrope. Onda tek dolazi na red da im objasniš iz koje si države. Čak i pre toga postoji jedan mali gap gde vi možete da kažete iz kog ste regiona. Nikada nisam video lepši kontinent, a bio sam ih mnogo,
kontinenata obišao, živeo, radio. Nijedan nije lepši u svojoj raznolikosti kakva je Evropa. Imamo sve. Samo trebamo da znamo da uživamo u tome. Najtužniji su ljudi oni koji imaju sve, a ne mogu da pronađu sreću u tome. Ja mislim da mi možemo da pronađemo sreću na kontinentu u kojem živimo, sa susedima s kojima smo u okruženju, sa onim daljim susedima. Kada kažeš Evropljanin, za mene svako od njih zemljak. Ja nema nikakav osjećaj kada odem u Francusku, kada odem u Austriju, Italiju, Češku, Slovačku, Mađarsku, da su tamo neki ljudi drugačiji od mene. Možda bi trebali neki da se edukuju, i to dobro da se edukuju, za svi ovih nekoliko decenija iza koje su ostale u mraku, lobotomiji rusko-kolonaških propagandista i ruske obaveštene službe, koja je učinila, nažalost, da na ovim prostorima ljudi počnu da mrze ne samo Evropu, već da mrze sami sebe jer pripadaju ovoj Evropi. Toliko, dragi gledalci, u ovom malom slavljeničkom izdanju serijala Priče mi o ljubavi. Naravno, Evropa, moja najveća ljubav što se tiče zemlje gdje bih mogao da živim, prostora na ovoj planeti. Svaka čast mojoj Kanadi, koju volim, poštujem, na drugom je mestu. Ipak Evropljanin, proud European, iznad ostalog, a posle sve ovo ostalo možete natrpate kako hoćete, stavljajte u koje god hoćete koševe. Vidimo se u sljedećem nastavku serijala Priče mi o ljubavi ili serijala Šta je bilo. Do tada uživajte u ovom prazniku, proslavite ovaj 9. maj, ovo je jedan veliki dan za naš kontinent, veliki dan za sve nas, dragi gledalci. Nije slučajno izabrano baš da se to proslavlja 9. maja, kada je dan pobjede nad fašizmom. Temelj Evrope je antifašistički. Iz tog razloga mnogi to ne vole gubitnici, ne vole oni koji su 45. izgubili. Izvinite, moji su 45. pobedili i ja znam da su mnogi vaši 45. pobedili, nemojte da se stidite toga, koliko god ova gubitnička manjina bila glasna i agresivna, nemojte se plašite, odeće njih stihija antifašizma, kao i onda tamo negde prema Blajburgu, a mi ćemo ponovo slaviti neki opet pojačani Dan Evrope 2.0. Za sada nam je dovoljan ovaj, jer kao Evropljani to je naš praznik. Srećan vam praznik, dragi Evropljani i dragi građani bivše Jugoslavije. Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća?